I čao svima drugari, moje ime je Banuto i kao što vidite danas igramo novu igricu po imenom Raft. Da, pod imenom Raft. Slična arku, što je ono fantastično i moram da vam priznam da sam jednom pokušao da igram ovu igricu, ali umreo sam zbog vode jer nisam znao bukvalno ništa, tako da sada znam skoro sve i možemo da krenemo s onom visu akciju. Znači, bukvalno što se radi u ovoj igrici, znači trebamo da skupljamo drugari stvare, stvare, gdje su stvare, nemam pojma, jedno je tamo ajgula, znači ta ajgula nas uvijek napada. Kraftujemo tu na B i da možemo svašta tu da kraftujemo, konopac, svašta možemo da kraftujemo, tako da, moramo što brže skupimo stvare, sada jedna greška, nema stvare, mislim to nije greška, nije do nas, ali jednoga to drvo tamo dolazi i počinje stvari da dolaze. Ova ajgula nas napada, bukvalno ako skočimo u vodu, ona će početi da nas napada i neće joj to svidjeti. Evo je dolazi olma, vidite, olma naši dolazi, olma se približava, ne smijemo uopšte da skočimo u vodu, a ako skočimo gotovi smo, tako da ja ću da riskiram i skakaću u vode, ako nas ubije, ubije, šta može bude strašnije od to, znači, šta? Opala, šta je bilo, dobro, ništa, ništa. Znači ovaj gameplay ovo će da traju, mislim od ove igrice će da traju oko 20 minuta jer toliko se snima ova igrica, tako da, ok, dolazi ajkula, znači dobro što su napravili ovo tu da nam kaže kad, šta i kako će da dođe, sad nam treba to, tamo ajkula, tako da nećemo da riskiramo, to ćemo pokupimo, ono bure nam daje previše stvari, tako da to bure treba brže stigne vamo, tako je, ajde bure. Od bure smo dobili skoro ništa, ništa bitno, tako da prvo što ćemo da odradimo jeste... Ok, sad će ona da nas napadne, ali nema veze. Beži, beži, neka beži. Inače, znači od ajkule dobijamo mesa i imamo tu kokos, to ćemo kasnije da nađemo, vidjet ćete. Sad moram ovdje da skočim, malo da skupim, moram još to. Ajkula dolazi. Ok, ajkula. Za malo da nas pojede, mislim bile blizu. Kao što znate, ajkule baš i nisu tako spore. Šta sad nam treba beše? Znači, treba nam prvo da kraftujemo water. Ovo nam treba. Sad možemo, imamo sve za to, samo nam treba ovo, tako da možemo kraftujemo dva komada toga. Sad možemo da idemo tu i da kraftujemo water ovo. Sad kad smo to kraftovali, to možemo stavimo tu. I da, super, možemo da pokupimo to, možemo ponovo da uzmemo to i super. Sad ćemo da kraftujemo ono za vodu, jer voda se previše brzo troši za razliku od ono sve drugo. Ajkul nema u vidiku, tako da možemo da skočimo. Ok, tamo je ajkula, zaboravite. Šta sam rekao, znači sad nam treba čašu da napravimo, mislim da to već možemo da odradimo. Gdje stoji čaša? Tu bi trebalo. Evo je empty, evo ga, to bi trebalo to da bude, da, to je to, sad uzmemo to i stavimo tu ovo i posle možemo da pijemo lijepo. Sljedeća na listi jeste da napravimo sekiru, znači da sekiru nam treba još 4 komada toga, tako da šta je to, čekajte, još 5 komada metala, dobro, imamo jedan komad, tako da možemo pokupimo ove dve daske, ajkula je onamo, možemo da riskiramo, da pokupimo to i to i možemo da se popnemo brzo vamo, super, ovo je gotovo, nije, moramo da uhvatimo to bure nekako, evo ga, iz prve smo ga uhvatili, koliko imamo sad, 2 komada toga, treba nam još, znači skrapa, nekad ima više, nekad ima manje, evo ga, tu dolazi previše skrapa, sad ćemo taj skrap sav da pokupimo jer je to definitivno najpotrebnije. To pokupimo, idemo gore. Super, znači ajkula je taman došla, mi smo se popeli, imamo 5 komada taman za čekić. Sad nemam pojma da li je bolje da kraftujemo ovaj čekić, mislim da nije dobro to da kraftujemo, treba nam ovo, budin hammer, to ćemo da uzmemo, znači budin hammer, ne treba nam ovo tu. I ovo ćemo stavimo tu, šta je ovo? Potato, ok, to ćemo vidjeti kako se sadi sve to, jer je hrana potrebna. Ok, kad dođe ajkula da nam uništava sve živo i divo, mi da uzmemo i sve to, tako da, eno ga tamo skrap, to nam treba. Evo, kako se udara? Beži, ok, to će da se polomi sada. Dobro, sad ću ona to da polomi, lijepo.
I mogu da stavim ja još jedan foundation tu, ali da, neću sad da pravim taj foundation. Tu ima dosta takvih stvari da se pravi, ali nema veze, nek stoji repair, ne, nek stoji foundation za sada, ali nema veze, sad nam treba vodica, malo da se napijemo, šta kaže igrica na to, je li gotova vodica, gotova, sad se popijemo, uzmemo malo vode i stavimo ponovo to i uzmemo malo dasaka i sve to, okej, ipak ja ću sad da stavim tu ovo, da li mogu još ja, ne mogu. Znači treba nam čekić ili nešto sa čime možemo da ubijamo ajkulu, šta je jeftinije, ovo ili ovo? Ovo, definitivno, samo nam treba još jedan konopac, da vidimo, craft, za ništa drugo nam ne treba lišće, tako da možemo craftujemo sad ovo, možemo i ovo i ovo, ali craftovat ćemo sekiru i možemo, treba nam daska, tako da sad kad bude došla, kako se zove, ajkula, moći ćemo da udaramo, ali mnogo sporo to ide, tako da treba nam da uzmemo koplje ili nešto slično da odradimo, tako da tamo vidimo bure, to bure ćemo uskoro da uzmemo, okej, ajkula dolazi definitivno previše brzo, tako da nećemo da riskiramo previše s ajkulom. Možemo ovo da povučemo, dobro, već kad smo ga uhvatili, što da ne, lišće i to je potrebno. Okej, moram da skočim po ovo bure, ne ide mi nešto uhvaćanje, tako da dobio sam dosta skrepa. Ej, sada, treba nam drvo, definitivno nam treba previše. Imamo samo 4 komada, a trebamo dosta toga da imamo drveta. Mislim, drveta previše ima, tako da malo je dosadno u ovoj igrici što trebate ovako da čekate sva što vam dođe i sve to. Ali, eto, ne zažabe se, igrica zove Raft. Tako da, da igrica me previše podsjeća na Ark, pa zato sam i počeo da je snimam, jer Ark dosta podržavate, tako da nadam se da će vam i ovo svidjeti, drugari. Tako da da, uzet ćemo to, tu imamo lišće i sve, tako da uzet ćemo ovo lišće, ima i zamke za ove stvari, tako da kada i to odradimo nećemo morati da se brinemo oko sve to. E, voda, a, vodica, dobro, ajde povučemo ovo i uzmemo vodicu, osmice pijemo vode i moramo stavimo ponovo vodu i ne smijemo da zaboravimo na to i moramo brže da radimo sve i svašta, tako da moramo da skupimo još malo materijala i da uzmemo hranu, jer i hrana se počela da se troši previše. Još malo će biti na pola i to će biti veoma loše, tako da možemo da počnemo da kraftujemo sve divo i živo. Sada, možemo da počnemo da pravimo ovo i nemamo više drveta, bravo, nema veze. Šta tu imamo? Stairs, imamo floor, imamo wall window, foundation, imamo svašta, ali da. Da vidimo kako se kraftuje hrana. Treba nam ovo. Da li imamo lišće za da kraftujemo ovo, imamo ponovo dosta lišće. Tako da pokupit ćemo to i moramo to tamo da uzmemo, da zasadimo također i krompir posle ovoga trebamo. Tako da ova ajkula postoji golem, velike šanse da će dođe i da nam se uništi. Ovo bure, da dobre stvari, tako je, palmu nam je dao. Sad nam treba ovo ili ovo, tree crawl pot. Item net. Prvo ću da kraftujem ovo. E sad, posle možemo item net, to će nam dosta pomoći, ali prvo ćemo da stavimo ovo, evo, baš tu, tako je, like. Umiramo od vode, ponovo li, dobro, moramo tako brže da pijemo vodu. To je veoma potrebno, verovatno, što se tiče ove igrice. Sad nam treba da uzmemo potato, na primjer, i da ga posadimo. Šta kaže ova igrica da se tu sadi? Okej, tu se sadi, super, sad može da porasne to. Vamo dolazu dosta stvari, tako da vamo dolazu dosta stvari, ne trebamo sad da se bojimo toliko, jer imamo ovaj nožić, ali nema veze, moramo ipak da se pazimo. Nemamo nožić još, moramo da kraftujemo brzo nož. Možemo da kraftujemo, ne, treba nam rope, okej, daj da pokupimo to i da kraftujemo to što sam htio da kraftujem, ovo tu da pokupim. Super, sad da kraftujemo nožić, jer mislim da nožić je baš potreban ovdje. Okej, nožić je baš potreban ovdje kao što sam rekao. Aha, nije ovo nožić, nego ovo je koplje, tako da sad, evo ide ajkula. A, šta ćeš ajkula sada? Da mi uništavaš, a? A? Beži tamo ajkulo, e sad možemo ovo da popravimo koliko ja znam. Repair. Okej, e sad, dobro, nije nam skinula dosta damage-a, dobro smo se bili odbranili, e sad, ovo kako ide, okej, dobro, ti kako ideš, sad nam treba ovo, imam krompirić, možemo to da stavimo, i možemo da uzmemo vode, ili gotova voda, nije gotova,
Tako da... Kak nije gotova voda? Imamo vodu tu, o bože dragi. Pi, pa šta čekaš? I stavi tu, šta nam sada treba drugari? Znači sada nam treba ovo. Dobro je da posadimo. Zasadili smo. Sada nam treba da kraftujemo drugari. Sada nam drugari treba da kraftujemo... Nećemo to još. Treba nam jedan cooking station. I treba nam jedan water... dobro, treba nam cooking station, to smo napravili. E sad nam treba lišće. Lišće moramo brže nađemo. Lišće. Fuck. Ništa od toga, ništa od lišćita. A gde je ajkula? Tamo je ajkula, ali treba nam lišće brzo. Brzo nam treba lišće, pokupili smo vodu, to ćemo piknemo gore, ovo ćemo stavimo dole. Znači treba nam previše vode i svačega, tako da ovo lišće moram da pokupim, sve to moram da pokupim, ajkuleno je. Tako da moramo uskoro da ubijemo ajkulu, da skuvamo sve to, da krčkamo, svašta da radimo. Znači popit ću ja još malo vode, stavit ću tu o stvari i treba nam još jedno ovo. E sad, da, osmica i stavit ćemo tebe tu ovako. E sad, treba nam još nešto, ovo na šesticu i njega ćemo stavimo tu. Krompire imamo, to smo već uradili. E sad, kuk, super. Nam se da nisam pojao jedan komad, jer verovatno će se otrovam. Tako da to ćemo stavimo tu, možemo još da stavimo krompire za sadu, ali ne možemo. Šta je ovo? Palm seed, ok, možemo da uradimo i to za drveće, ali prvo bi ja uradio foundation. Za foundation nam treba drveće, tako da sad ćemo skupimo, u stvari prvo ćemo napravimo onaj trap, zajedite me. Znači to ćemo prvo da odradimo, za to nam treba previše lišća i svačega, tako da to ćemo na brzinu opala. To ćemo postavimo, znači ovo previše brzo raste, možemo da uzmemo sad i ovaj potato, da ga zamenimo i trebamo da uradimo još jednu čašu. Tako da, zamenili smo koplje, to nije uopšte lijepo, zato što može da nas napadne ovaj olma tu, tako stavit ćemo ga tu, da budemo spremni. E sad, treba nam ovu čašu, još jednu čašu da kraftujemo. Dolazu previše stvari ka nama, što je super sada. I da vidimo ajkula da nam dolazi slučajno, za sada ne, tako da možemo to da uzmemo i da pojedemo još jedan komad. I možemo da uzmemo još, ostvari da ovo stavimo tu da se kukuje. Ne kukuje, what the fuck, nema veze da se pravi. I možemo ovo da uzmemo tu, malo drveća da uzmemo. Malo ovoga, dobro, to smo pokupili. Dobro, znači rekli smo da nam treba još jedna čaša. To možemo da uradimo lagano i možemo da uzmemo to i da stavimo to. Slučajno ajkula da ne dolazi, ne, za sada. Tako da, da li je neki krompirić porasto, nije. Tako da treba nam još drveća. Aha, nije samo drveće problem tu. Tu je problem i dosta toga, tako da, problem je ovaj rope, tako da možemo njega da kraftujemo, on lagano se dobija. Tako da mogu da kraftujem malo ovoga, opala, mogu još jedan, da li mogu još jedan, mogu, da li mogu još, ne mogu, treba mi i rope-a i drveta, tako da sad ću to da skupim sve na brzinu. I mislim da je sada dovoljno ovo veliko, tako da uskoro ćemo napravimo još veće. Treba nam to sve. I stavit ću ovo tu da, ok, to sam već stavio. Sad imam još jedan tu za da ga stavim, dobro. Znači, nemam pojma, znači ova igrica traži puno komentarija, ali meni to nije teško da ga radim, da radim. O, je li mene uhvatila? Tri hita i beži, ma, bežiš tamo, ajde, pa pa. Ne može nam ništa za sada, tako da, možemo još nešto da uradimo u ovoj epizodi i poslije završimo, to tako da posadimo. Super, gdje je ona ekula? Eno je, pick up. Možemo sada da se napijemo malo vodice, sedmica, ok, možemo da popijemo jednom, možemo da pokupimo i to. I možemo da popijemo još jednom vodicu da budemo spremni na to. Sad možemo da napunimo vodicu ponovo i sad da stavimo vodicu tu, tako da, op, i kuk, i sad tu krompir da stavimo, može. Tako da evo ga, krompir imamo, možemo da pojedemo jedan krompir, slučajno neko počnemo da gubimo health. Ono, tamo burenice nam je otišlo. Daleko, znači da, moramo da uradimo i onaj item, kako se zove, ovo nam moramo da napravimo, ali za to nam treba lišće, moramo da skočimo malo za to, ok, moramo da uzmemo kopje, beži tamo, znači sljedeći put kad dođe ova ekula, verovatno ćemo da ju ubijemo, tako da, za sada nam dobro ide, u sljedećem epizodu ćemo da počnemo verovatno da pravimo bazu i sve to. Možemo to tamo da povučemo. Ovo tu da povučemo, treba nam to.
Okej, okay, ipak ću oskočim po ovo tu. Ovo pop, dobro. E, kad shvatim poentu ove igrice, da ti je sve lakše i nadam se da samo jedna ajkula vamo, jer ako ima više, to će biti veliki problem. Moram da uzmem još ovaj poteto i ovaj tu koji je narastao već da uzmem. I da stavim tu još jedan i da jedan stavim za to, jedan tu. Znači, bukvalno, za sada nam previše dobro ide, kao što sam rekao. Samo da se to ne poremeti sa ovom ajkulom, da nas ne ubije ili, na primjer, voda da nestane i slično. E sad, to ćemo povućemo vamo i ovo ćemo tu da uzmemo. Nemam pojma koliko dugo igram ovu igricu, ali baš mi se igra, tako da igrat ću još onako dugo da vidimo ajkulu. Okej, smo zakačili to, ne za malo. Ne za malo, okej, zakačili smo nešto, ali nismo to što smo hteli. Burance, ne možemo da uhvatimo, tako da uhvatit ću ga ovako. I da li mogu sad da uradim ono bukvalno što sam hteo? Zbog čega sam i tražio toliko, mogu ovo da pokupim i ovo da pokupim i da stavim krompirići sad tu. Ove... Pula sam dva komada živog krompira, nema veze. Mislim ima veze, živ krompir se ne jede, ali nema veze. E sad, da li se ovo tu pije? Pije se ovo, popijemo stvari. Tako da vidimo da li je tu ajkula, nije tu ajkula. Tako da mogu slobodno sad tu, okej, okay. Tu je ajkula inače. Ali mogu da skočim, što da ne, ajkula je spora, brži sam ja čovjek od nje, tako da, da vidimo. Inače, još jedno nešto da kažem, ovu igricu također nisam kupio, kao što nisam i ostale, samo Ark sam kupio i to je to. Znači, ovu igricu sam krakovao, tako da ako želite tutorial mogu da uradim, nije mi problem, tako da nije uopšte teško, samo skinete i to je to. Sad to uzmemo tu, ne da pojedemo, nema veze, sad treba nam još roupa, tako da skači po to, rope, okej, okay, ništa, dolazi li ajkula, ne dolazi. Dobro, sad mogu li da kraftujem još rope, okej, okay, rope treba, kraftovao sam još roupa i sad mogu da kraftujem još jedan ovaj. Sad možemo to da namestimo, kako to, nemam pojma ide, možemo tu jedan i imamo još jedan, možemo ovako tu. Super, to smo super odradili, ovaj sam lik kaže da su to super. I jedan tree tu možemo stavimo, tako. E sad tu ćemo nasadimo palmicu. E, plant, da li mogu još jednu? Ne, ne mogu još jednu. Tako da to sam dobro odradio i dosta toga smo odradili u ovoj epizodi. Tako da ne znam da li ću još malo da snimam. Hajde još malo ću da snimam, ovo ću da pokupim tu ovako. Lišće nam treba. Okej, dolazi previše blizu. Previše blizu, oh, okej, okay. Bila je previše blizu je bila, sad moramo da uzmemo i to tamo, okej, okay. Moramo ubiti, kako ga ja nismo ubili, ha, je polomila nešto, oh, tu je ajkula, gde je, nemam pojma gde je, ne znam kako nije još umrla, ali bližio se kraj, tako da, vjerovatno će mi uskoro polomiti nešto, ali mogu da počnem da pravim ja svoje stvari i slično. Ovo tu je se zaglavilo, tu možemo prođemo bez problema. Počeo sam da se ne brinem toliko oko hrane, to nije uopšte lepo, ovo tu raste. Jer smo na okeanu sve brzo raste, mogu da pojedem ovo, ne, da popijem to i ovo da pojedem. Tako da tu mogu to da pokupim i ovo tu da pokupim. E sad da vidimo, mogu da kraftujem rope, još ropa nam treba, potrebno je to previše. E sad, kako sam to uradio, dobro, to sam odradio, sam htio da kažem. Sad nam treba foundation, a gdje je čekić, evo ga čekić, bludi, dobro. To ću ovako tu, gdje da produžim? Ja bi sad tu da produžim, ovako, i tu da produžim, ali nemam dovoljno materijala za to da nadalje da produžim, tako da uzet ću ovo ovako tu. I ovo tu je završilo, da li vidimo da li još imamo krompira. To i to, sad možemo da uzmemo ovo i krompir tu i da ga stavimo u plant i možemo ga stavimo tu i da vidimo šta je ovo, da pijemo, okej, popili smo, ne, dropovali smo, dođi vamo, to nam treba, to nam je veoma potrebno, ne znam zašto sam ga bacio, tako da, sve sam skupio, mogu da stavim i vamo nekoliko takvih stvari jer tu dolaze previše stvari, mislim da stavim ovo, ovo nam ne treba sad tu, mogu da kraftujem rope, dva komada, sad mogu da stavim jedan tu i jedan tu, e to je to što se tiče toga, sad u ovom epizodu još nešto trebam da odradim i završit ću, tu je da stavim još dva komada ovih za uhvatanje stvari i ovde, tako da i poslije ću da završim ovu epizodu, mislim da, sad ću da vidim šta mi je sve potrebno za to, ajkula dolazi, ne dolazi da uništava,
Tako sad ću da vidim što mi je sve potrebno još za to. Da vidimo, još dva komada nam treba, rope i drvo nam treba, previše drvo. Tako da sad ćemo to da skupimo na brzinu, op op. Opala. I napišite u komentarima kako vam se sviđa ova igrica, meni se previše sviđa, tako da bit će ova na svaka dva dana igrica, nije teška da se snimi kao ark. Tako da, da ništa ne timujemo, samo gradimo bazu što mi se sviđa. Jer prvi put u životu ja samo da uzmem ovakvu igricu i da gradim nešto. Uvijek sam igrao neke igrice onako u kojima se ne treba puno graditi. Tako da, da, baš mi je drago što sam ovo počeo igrati. Ova palma daje kokos, dobro, to će biti super. E, sada nam treba, evo, još ovo drveće, tu ništa od njega. E, sad nam treba još da kraftujemo još jedno, na primjer, ovo, evo ga. Došlo je, smo ga pokupili, pokupili smo ga. Sad pokupimo i to, i to, i to. Super, da vidimo ajkulu da ne dolazi, slučajno ne dolazi ajkula. Gdje će ona tu da dođe, imamo previše svega za sada. Ok, imamo vode i vodu ćemo stavimo tu da budemo spremni. Dalje sad možemo da kraftujemo bukvalno sve i svašta. Da vidimo, to ćemo sad tako i da vidimo da li mogu da uradimo ovu zamku. Mi ćemo ga zovemo touch, tako da veoma je teško se dobija taj touch. Ok, će povućemo ovo vamo. I sam ajkula da ne dođe ona da nas napadne i to je to. Znači ovo ćemo tako da proširimo sa sve strane. Znači stavit ćemo po 5 komada tamo i 5 komada vamo. To će biti veoma lijepo. Tako da vidimo, tu se kupilo dosta toga i možemo da uzimamo sada svo ovo drveće koje dolazi sada upravo ka nama. Op, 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 sve smo to pokupili, sad ćemo i ovo da pokupimo, super. Sada šta vam treba, treba nam rope da kraftujemo i da kraftujemo dva komada ovoga. Jedan i treba nam još jedno 6 komada onog zelenog tača što smo ga mi nazvali. I također trebamo da uzmemo sad ovo i da počnemo sad da ubijamo. Znači nemam pojma zašto je ovako tekne i to sve da radi, ali nema veze, ona će uskoro da bude mrtva, nek samo napada, ne znam da li je moguće uopšte da ju ubijemo. E, hranu trebam da jedem. Trebam hranu da pojedem sad. E, sad, gdje je hrana? Gdje je hrana? Evo je, na sedmicu je. Pojedemo. Dobro, sad mogu da uzmemo ovaj krompirić, superiška. Tako da mogu sad to da stavim tu, drugari, i ovo tu da stavim. I sad ovo tu da posadim. I da uzmem ovaj krompir, da sasadim taj. I mogu da se napijem malo vode i da stavim ovu vodu. Ne mogu sad, trebam da pokupim ove stvari. Da nije ušlo nešto u ovu zamku, nije ništa ušlo. Treba nam ono, ali nismo ga još našli, tako da... Oh, ovo nam treba, još jedan komad minimum nam treba. Eno ga, taman to dolazi tamo bure, to bure da uhvatimo i da uradimo još jednu takvu zamku i završit ću ovu epizodu. Tako da, nadam se da vam se svidjela ova epizoda, ajkula ne dolazi malo. Da vidimo, opa, burence, uzeli smo burence i da vidimo sada da li imamo sve dovoljno. 7 komada imamo, nadam se da je dovoljno rope i molim te jedan komad ovoga, znači drveta smo dosta skupili. Tako da to ću da stavim jedan vamo i još jedan mislim da imam. Evo, ovako ću da stavim, tamo da bude cik cak, tako da i tu dolaze stvari, tu ću da stavim svugde to, ali tu bi pre foundation da stavim. Slučajno ne ima više ajkule, pa slučajno da vidim, ali nema, jedna je tu. I da, to je to, vjerovatno smo sve odradili, da vidimo da li možemo još nešto da odradimo sa ovim čekićem. Tako da, drugari, ja se nadam da ste uživali u ovom klipu, ako jeste, ostavite like tad, ako jeste, rekao sam, ostavite like. Tako da, da, ako vam želite još ovaj serijal, također ostavite like, meni se baš sviđa ova igrica, tako da, u sljedećem epizodu ćemo početi da radimo vjerovatno bazu i sve to. Tako da, ovdje nismo stavili vodu, tako da možemo sad to da radimo na brzinu, taman za kraj epizode. I da, to je to. Da, kao što sam rekao, nadam se da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite like, a mi se vidimo u sljedećem.